ćemo onda nazad. Kako se je slikati? Da, koji će ovdje biti žaba? To mislim da neće. Vidi. Žaba ne mora doći u fotosprotnosti. Sanja Magic. Sanja Magic. Duplicę, nie? Ale to by trzeba trudno naprawdę. Ima možda nešto. No. Pa ja sam bila. Idem tamo u čašaj da pištim. Sram te bilo. Ali nema veze da. Ali pogledaj kako kamera lepo snima mrak, shvatite. Znači bolje se vidi nego... Pošto je bilo hladno. Brate, Koji za stakla, znaš. ovo staklo neko... Zatvoren i pljunuo. Ljudi da poznaju zajedno sve, ako pljunuo, ako cijeli to. A vidio je voda što je bilo. Ovo nije bilo. A to je samo kao. Gle. Ne vidim. Evo je. Aha, evo je. Ovo udarče. Nemoj. Evo je, vidi.
Evo je gore. Ano, vidiš? Odi. Da, one su još veće. Što kreću u napad. Merka, ti su još jači. Kakav si Micika. ovaj. Viš možeš se tamo sići, ali što mi vredi? Ja ću se ići sada. Baš je lepo. Vidi kolike su. Ko svrha njihovog života? Da žive 100 godina. I više. Jedan. Ranije je bilo jedno Još što ti neko 10 komada. A ima i tamo iza. I žirafa. Pogledajte izvini. Vidio se u faci da je miroljubiva. Da, baš je. A nju recimo ne možemo da mazimo. Dat is aalworst. Hej, om het Nem szedsz elő. Znaš što oni... Sad da imamo nešto da im damo. Gde si? Baš spaca. Dođi. Kao konj. Dođi, ne boj se. Ti šaraš te. Ovo bi da je čutim taj rog. I što je izgrebano. Da, strvina. Ona je u daljini, a veći od ovih. A da, to je mužno. Aha, neke bele su prirodne. Što žvaće, grančuvu. E, pa blizanje je. Krenuli sada? Da. Ne može. Skoči samo u vodu i... Džaba. Džaba, džaba. Možda bolje samo...
Tamo je bio veći. Evo ovdje piše. Je li ovo ne? Po brdu, sva, podvučimo pamet. Evo ga, dođe on. Ček, ček. Nešto vidio. Dođite. Vuk kučka. Aj snima. Jebe, mati, ti bi treba porniće neke da snima. Sam gledat čune, jaje. Pa jebote kad se vidi. Tako mogu jedan drugog u oko da bodu. Gle mače ga vidite. A tamo ima i divljevi prasići. Vidiš? Ode. Ajde. Neće vratiti. Ajde, idi tamo, Dragana. Dragana. Ovo ujede. To je Kamilo. Nije to divlja životinja. I moraš da ga slikaš. Vijeko, Ja dolazim. pripremi se. Ćeš čupati drvo jer... Bela i lama. Ovo su patkičići. Idemo kod Ispravljaj. Ne ideš nigdje, ideš u auto, rekao kad je Miriše im guzice. Znači... Možda se i završi neki posao. Sad smo i pošlo. Poslano. Evo. Jesi tam se gleda sada? Kad ne znaš da ovo slikaju. Pa samo da moje. Vidi ih, evo ti. Ko zna gde ima jedino lemura? Brzo. U ovim indijenicima Madagaskara. Bravo. Jeste, na Madagaskaru jedan. Znam crta, ne znam skakio je.
rep. Ne možete ga uhvatiti. Jel umađu vodu, obično umađu. Ja to volim kući. Joj, van fokusa mi je zbog žice. A, brate, smora. A, brate, smora je. Kako ovo nisam snimio, jevem ti. Pogledaj. Hoće da utek. Ali rep. A šta misliš zašto stavlja u žicu i gore? Pa repi mi je još jedna ruka. Tako, tako. Nije, imaju napolje, izlaze mi se. Pa ne znam kuda. Pa vrata, vidiš. Micike. Eno ga gore još jedan. Tamarin. Šta je to? Vidi ovo. Zmištaj ovdje. Ajde, vidi kako je. Dođite vidjeti. Šta kažeš? Sam neko bi još drugi ruku i onda bi... Da vidim da... A, bra... Znači, tježim se tih malo. Možda ona reaguje na pokret. Vidi, vidi. Vidi, vidi. Upušio se. Lepo je baš. Prvo, Šta? žica. Šta, ježiš se? Nemojte malo. Ovo mi nije te tanke. No, za mene baš lepo. Ja bi držao kuću za nije opušten. A ista ovaka zmija, samo obrnuta, ima šare. Iste ove, ali obrnute. Ti je morska zmija koja je najotrovnija, jedna od najotrovnijih na svijetu. Jel vidiš ovu zmiju dole? Ameri čak ima neku pesmicu. Ovo vodi. Ima dovoljno što?
Ovo udara u staklu. Neka ludač. Ovdje je mali krokodil. Probam da se vidi koliko je sjajno. Pogledaj kljunčinu. Ima na YouTube snimak u Rusiji orao kako vuka ubija. Evo s druge strane bili. S druge strane bili, da. Evo ovdje je, da. Da, to sam, ali imaš i ovdje gore. A vidi ovog tu, mama. Šimpanza ima. Ništa nas namerno kulira, zašto gledamo? Čita? Jeste, čita, vidim. Sam ga zvao čitam, već Neka kišica. To ti je brand. Da, od napredu.